U malom pozorištu Duško Radović u Beogradu večeras će premijerno biti izvedena predstava Bon Ton po motivima knjige Jasminke Petrović u režiji Isidore Goncić. Ideja je da se školarcima ukaže na lepo ponašanje, ali i toleranciju. Gospođa Finić, gospodin Prostić i troje tinejdžera kroz pozorišnu avanturu pokušat će da objasne šta su dobri maniri, šta je bonton. Knjiga osvedočene poznavateljke mladih duša, spisateljica Jasminke Petrović, dobila je svoju pozorišnu formu i to zahvaljujući dramaturgu Mili Mašović-Nikolić i mladoj rediteljki Isidori Goncić. Poenta bontona u stvari kao dva budikova praseta. U stvari, oni vole da žive zajedno i da su zajedno, a u stvari imaju upravo te bolje su ta pravila ponašanja, dati nekome prostora da diše, ne maltretirati u stvari ljude. Glasna muzika, uznemiravanje komšija, snimanje mobilnim telefonom. Šta je u redu, a šta nije? Moje dva najbolje drugi drugarice su Raka i Caka. Buca, mislim, nekako ime je samo karakteriše već dovoljno. Ona zajedno sa njih dvoje uči zapravo kroz razne situacije šta je zapravo lepo ponašanje, da ne ugrožavamo druge, da prosto budemo što tolerantniji, da imamo što više poštovanja, jer će onda drugi ljudi imati poštovanje i tolerancije prema nama. Promenili su se možda klinici u tom tehnološkom smislu da sad imaju neke druge aparate i uređaje kojima posvećuju možda i preveliki deo pažnju toku dana. Mi se trudimo da ih vratimo ponovo na ovaj kolosek. Mislim da uspevamo. Naše predstave se igraju i po 30, 40 i 50 puta. Bonton u Radoviću za decu stariju od 11 godina, a i odrasli bi mogli da obnove znanje.